Sada ćemo malo porazgovarati sa bivšim fudbalerom Nenadom Kovačevićem. Jeste, koji je sa nama na vezi. Sadašnjim. Zdravo, jer me čujete? Zdravo, čujemo se, Nenade. Da li ti nas čuješ? Da li vi nas čujete? Jesi čujemo? Da, mi tebe čujemo savršeno. Da li ti nas čuješ? Sad i ja vas malo bolje. E, odlično. Kako se, kako provodite ovaj dan? Da li očekujete derbi večeras? Pa naravno. Već je sve spremno za gledanje. Odlično. Gde ćete ga gledati? Kod kuće? Ne. Iskreno ti kažem, na stadionu. Na stadionu? A recite nam, kakve su emocije? Da li onako isti entuzijazam kao i kada se derbi održavao pre nekoliko godina kada smo svi bili slobodni da idemo? Ili mislite da ipak postoji takva neka mala pasivnost? Pa, sve zavisi. Iz mog ugla mislim da je to sve isto. Sad i ti momci danas provode neobičan dan, razmišljaju o večerašnjoj utakmici. Motivišu se kao što sam i ja radio i cijela moja generacija ranije. Tako da, eto, prvi derbi je uvijek najteži, posle se čovjek navikne. A šta kažu fudbaleri, jesu li oni spremni? Pa jesu, oni moraju da budu spremni, htjeli ne htjeli. Vi ste započeli svoju trenersku karijeru u 2017. godini. Kako napreduje sad vaša karijera? Trenutno nikako, zato što trenutno nemam klub. Zbog ove situacije koja nas je sve snašla, tako da očekujem da od juna nastavim sa radom. A čuli smo da biste voleli da se angažujete i oko ženskog fudbala. Šta imate u planu vezi toga? Već sam se angažao, imam svoj klub. Dobro, da, koliko vas ova korona sprečava da budete ono što ste zaista želeli i sve ono kako ste zamišljali? Pa, mnogo. Pre toga, prvenstveno što ne može da se putuje. Ja sam u Francuskoj igrao i živeo 7 godina, tako da neke svoje ideje koje su vezane za tu zemlju ne mogu da ostvarim trenutno zbog te situacije koja je, koja, kao što sam rekao, sve nas zadesila. Ali nije samo Francuska u pitanju, već još neke ideje koje imam sa eto, tim ženskim fudbalskim klubom koji ste pomenuli. A kako ćete se sada rotirati u skladu sa ovom situacijom? Da li ćete dalje nastaviti da trenirate ili će opet biti nekih zastoja kao prethodne godine? Što se mene lično tiče, nastavljam sa radom od juna. Nadam se da ću naći klub, a što se tih ideja tiče, takođe se nađe način da se sve to ostvari, jer nekako svi smo navikli da živimo sa koronom. Više to nije strana stvar, čak je kod dosta ljudi strah prestao. Jeste. A kada se ne bi bavio fudbalom, čime biste se bavili? Pa to je možda i pitanje za pre 20 godina, pošto čime, ne znam, ne mogu da se sjetim kako sam razmišljao tad. Pa i sada, na primjer, u vezi korone, kako sada dopunjavate svoje slobodno vreme i kako ga ispunjavate? Pa nekako sam ipak vezan za sport. Živim sa tim ceo život. Ako baš uopšte se ne bavim sportom, onda to je teško pitanje. Baš teško. Uvek bi se trudio da nađem neku ideju vezanu za sport. To ne mora da znači da čovek uvek mora da bude na terenu. Ima dosta još stvari koje van stadiona, van terena mogu da se daju sportu i da se ulaže u sport. Ako smo razumeli, Nenade, Zvezda je tvoj favorit, jel tako? Tako je, naravno. A šta mislite, ko će pobediti u današnjem derbiju? Pa možemo da se kladimo. Pa teško je, kad se čovek kladi vidite da ništa ne može da se pogodi, fudbal je nerealan sport. Ali nadamo se da će, odnosno ja se nadam da će pobediti Zvezda, ali svakako očekujem dobru utakmicu. Šteta samo što nema navijača. Pa to je šta. Jeste. Da li bismo mi mogli da dođemo tamo malo preko reda? To je veliki hendikep za fudbal. Fudbal je malo siromašno i eto, bez publike. A da li mislite da će igrači biti možda malo indisponirani samim sad tim što ne... Da li se sada čujemo, ja se izvinjavam? Da li se sad čujemo? Da li će igrači možda biti malo indisponirani kada shvate da opet nemaju publiku koja će da zviždi, da aplaudira i da im daje podršku i snagu? Ne, izvinite, ne čujem. Da li će? Igrači, fudbaleri, biti možda indisponirani? Ne čujem vas. Sad ne čujete? I dalje ne čujem. Da li nas sad čujete? Evo ovako, da li će fudbaleri biti indisponirani i da li će ih to umetati u igri
kada shvate da nemaju publiku koja će da im aplaudira i da im daje podršku? To je veliki hendikep, ali verujem da su već navikli na tu atmosferu, jer nema vremena za razmišljanje o tome u takvoj utakmici. Bodovi su bitni, titula je bitna, tako da već su prevazišli to žaljenje za publikom. Tako je. Nenade, želimo vam mnogo sreće, pratimo vas večeras i možda te vidimo pa te malo pozdravimo. Može, kad god. Hvala vam. Hvala vam puno. Hvala je. Pozdrav. Ćao. Prijetno.